taki. Gdje je Maja Marinković? Ne znam, ja bih to vas htio da pitam. Kako ne znaš? Pa na žurci ovdje, ne? U kakvom si od... Znači ona je žurka, dobro. U kakvom si odnosi? Kako komentarišaš minulo dešavanje? Osuđuješ li? Ne znam, ja nisam čuo sa Majom dva dana, tako da ne znam gdje je Maja i ne mogu ništa da osudim, znaš, nisam provjerio informaciju gdje i šta je. A kako je vaše mišljenje o svemu tome, mislim, oni su gledali, bili drugarice, vi ste se bili družili sa njenim, sa Aleksandrom suprugom, na kraju je Maja završila sa njim, bar onda imate neko mišljenje stalo sa svemu tome. Ja i ne znam da su oni dvoje zajedno, tako da ne mogu dok se ne čujem sa ćerkom, da dajem bilo kakvi ono što će Maja meni. Niste čuli po se koliko dana? Po dva dana. Kako ste vi odnos uopšte? Super odnos, ali Maja je puno leta, Maja ima 25 godina, tako da je ne mogu kontroliti Maju svaki dva... Kako ste u super odnosu kad neće da vam se javi na telefon? Pa ne znam, znači nešto krije, nešto ima. Ja ne znam, prijavili smo ću policiji. Da, prijavit ću, hvala lepo i prijatno, gospodo. Dobro, ste bezobrazni, nema interesu. Ajde sad se pomirimo taki i da sad lijepo pričamo sa vama, znači skandal se dogodio, čitava Srbija bruju o tom skandalu, vaša čerka vam se nije javila dva dana, ajde sad nam vi to lijepo objasniti zašto vam se nije javila i kako to moguće uopšte se vama vaše rođeno dete nije javilo. Dobro večer sve jednoj sili, ja se izvinjam što vam se nisam javio dva dana, sve sam napisao kod mene na portalu. Maja mi se nije javila dva dana i tako da nisam upućen nigde ili šta je. Ja sam u super odnosu, ali bio sam u nekim poslovima i nisam stigao da se čujem sa svojim detom. Maja ima 25 godina, ona je prošla sve ovdje testove da bi bila u zadu, znači da je normalna, ali gde i šta je, ja sam vidio u medijima šta se desilo. Tako da sam malo i u šoku i tako da ne znam gde se Maja Marinković trenutno nalazi. Ali čuo ste se bili sa Aleksandrom Subotićem, tako? Da, čuo sam se sa Aleksandrom. Kako je ono što se dešava sa njim? Pa prekćeno smo se čuli, ja sam sa Aleksandrom u najbolje mogućim odnosima. Ona mi rekla tako šta je ovo, kaže mi, ja stvarno Aleksandra ne znam, ako se ne čujem sa Majom, jer tu postoje tri strane Aleksandra, PC i Maja, znači od svih se očekuje objašnjenje gdje i šta je, o čemu se dešava. Tako kad budem dobio odgovor, naravno ću dođem u sve vaše redakcije i pošto sam uvijek viđen gost i radost, dobro sam primljen kod vas, tako da ću uvijek da sarađujem. Ali, vi ste se družili sa Pecom i sa Majom i sa Aleksandrom, bili ste svi zajedno, tako. Da li su oni možda pokazivali neke znakove da ste primetili da tu postoji nešto više od samo prijateljstva? Ne, ne, to je uvijek bilo korektno druženje, izlazili smo, bili smo u Novom Sadu, bili smo na večerama, tako da je to bilo sve u najboljem mogućem redu. Vi ste uvek podržavali Maju i zanima me sad ako se ona javi i potvrdi vam da je u vezi sa Pecom, da li ćete stati na njenu stranu i podržati tu vezu? Ja sam uvek u svoje dete. Što god moje dete doradi, ja sam uvek. Znači, vi ćete podržati to što je ona radila? Molim? Šta moja Maja, ja ne mogu podržati, ja jednu Maju imam. Ja ne znam šta, ja ne znam da li uopšte, da li je to tačno da su oni dvoje, šta će oni meni da prezentuju, koju će oni meni priču da prodaju, ja stvarno to ne znam. Tako kad budu mi oni mi rekli, taki ja sam se zaljubil i on ako mi taj gospodin bude rekao ovo ili ono, ja mogu da komentarišem. Tako dok se ne vidim sa njima, ne sedemo ili ne čujemo, ne mogu da vam kažem nikakvu dezinformaciju. S obzirom na to da ste bili u korektnim odnosima sa Pecom, da li ste njega pokazali da dobijete? Da, niko mi se nije javio na telefon. Imamo informacije sa njih dvoj na Zlatibor. Mi su na Zlatibor? Da, da. Pa moguće, ne znam da su. Jeste videli vi njihov snimak? Da, vidio sam. U bazenu sam vidio ono što ste i svi... Kako to komentarišete? Pa znate šta. Ako je to istina, baš sam zatečen sam. Jel vas začarala Maja možda? Molim? Jel vas začarala vaša čerka? Šta može da kaže da vi opravdate ovaj razlog? Ja ništa ne mogu. Da kažem da vidim da li je to ljubav, da li je ovo stvarno, ne bih ja da širim temu i da se uvlačim sve dublje i dublje u živo blato, pošto stvarno nisam kontaktirao sa njim. Znam taj postupak da je ona bila u vezi sa čovjekom koji je muž njene drugarice i da tu ima i dece u celoj toj priči. Šta mislite o tome? Ne znam ja kako će to da ide daljim tokom, o tom potom, sve ćemo da se da vidjet ćemo kako će se razvija situacija. Jer stvarno, zaista, meni je stvarno žao što je neko ostao tužan i ovo, ali sve to život i sve. Meni je nekako delo da ste vi negdje suza trenutno. Pa znate šta nije, ja sam u šok popisao dve tablete, da bi vas ispoštao novinare, zbog toga sam i došao ovde, ako mi vede. Vidite da sam se uzbudio i da malo sam počeo da trokiram, ali šta da radim, Maja moje dete, Maja je nepredvidiva, vidite da je ona napravila skandal, ali šta ću, to ja ne znam o čemu se radi, da li je to ljubav, da li je to avantura ili šta je, to ćemo sve da saznamo za dan za. Karadžor je izjavio da je Maja najverovatnije
kasnije odgovoreno od neke treće osobe da to uradi i da je to njena ulaznica za novu sezonu Rijana. Pa ne, ne verujem ja. Maja i Aleksandra, oni su uvek dobrodošli u ovoj kući, oni su reality igrači, tako da ja mislim da njima ova nije potrebna ulazica za tako nešto. Svi znamo ko je Maja i ko je Aleksandra. Aleksandra još ima više, u nekom drugom realityu je bila. Tako da su oni uvek u ovakvom programu i u ovakvom manifestaciji potrebni. Da,